Spavaj. Ko ni jedno dete živo što ne spava. U zagrljaju zemlje, s krticom i s korenjem trava. 20 godina jedva milo si gledao svetlost. I više te nema. Jedan put makar da si me ljutito pogledao ko prolaznika nepoznato koji se drsko ponaša. Živa nit vezala bi me za tebe. Ovako, ostaje mi da te prizivam za stolom, ko duhovi što se prizivaju, mada znam da su to obmane puste. Nije potrebno da zamračujem sobu. Krv i mrak pali su nam na oči. Ispisana je azbuka cela u mom srcu. Govori. I čašu sam stavila da se po njoj šeta. Govori. Ruke sam svoje naslonila na suvo drvo stola. Govori. Toplote svoje da predam tebi koji si zanavek odsutan, govori. Transfuzija krvi, kada bi mogla da postoji iza mrtve. Evo neka otvore moje vene, nek krv zastruju u tvom nepoznatom avetu, govori. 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 Milioni vas, a samo 20 godina života. 20 godina života, a milioni leševa. Ni gavrana nema dovoljno da nad vama kruže. Ni suza dovoljno. I bol je uzaludan. I reč je svaka otrcana i štura. Spavaj. Spavajte, milioni. Nisam ti ni znala ime, a ti si već samo brojka. Zašto nisam imala prilike da te izgrdim? Imala bih razloga da se ljutim na sebe, da sebi nikada ne oprostim nesmotrne reči što sam ti ih rekla. Ne. Ne, na oproštaja meni. Toliko sam vremena glupo izgubila u životu. Zašto onda nisam pošla da te potražim? Veče bi bilo tiho kada bih do tebe stigla. Veče, ko što je svako drugo veče. Melem. I rekla ti, došla sam da te nađem. Došla sam da nađem baš tebe. I šapnula ti, pođi niz drum i gledaj. Gledaj mesec, eno, bled. Ili tako nešto smešno i drago. Hajde kući, dobro se ogrni. Noć bit će duga. Hladna. Polarna. Noć u kojoj ni jedne zore kap više neće da luta. Rekla to ne bih. Samo ruku svoju spustila bih ti na rame. Al ja bih zanavek zapamtila sjaj tvojih očiju, srebro tvog osmeha i ožiljak na levom obrazu kada si pao na kamen kao mali. Ja bih te makar jednom videla. Ovako. Našto mi inače sad ove mi oči? Milioni vas, a samo 20 godina života. Spavajte, milioni. Maj je maj. I žito je opet stasalo visoko.